da mi ne bi ovih 900 sinoć. Nije 906. 900. Naših 6 piva i izuzetno sam platila. 910. To 30 ljudi. Šta nisi mi bacila pivo? Čim je došao? Koju sada popišem se, sve popišem. Čuj se pokažem šta je posle. Pa zada si ga? A? Pa zada si ga? Šta, znam? Onda si ti? Ma ne, jeste me posle, čuć, to nije ovo. Ne, nije u vezi toga, ne u vezi toga. To ne pominji to, znači nije se desilo. Ilija, si šašao, čemu pričaš? Ujebem ti ovo pivo sada, nije dobro. Pa šta daj? Ja imam kuću da spremi torbu i da razmislim krevet i kad se bacim. Ja da jedem ničemu. Znači da si spava. Sutra radim prvu, preko sutra ne radim. I posle opet druga jebote. Znači ništa ne radim prvu jebote. Čuti, ja da čekam drugu. Ma idi bre tamo. Ja sad što mi teško forma, nervira se. Jedva čekaš drugu, što niti mogu da izađem, niti mogu išta, razumiješ, znači ništa. Ali ja ne mogu, ja moram spavati. Samo 2 sata, slušajte. I u 10 ustanem sama. Nekad i u 9. 9, pola 10, 15 do 10, 10, ja sama ustanem. A u 8, kao neko. Ti u 8, a ja u 10 i 7. Oko da mi vadi. I tu ne ustanem u 8, ustanem u 10 do 9, pa se iskršim do gore. Pogledaj, ne mogu da zaustavim zevanje. Iskršim se do gore. Do ovde. Nije bilo blokirala, znaš. I on sad piše ovako, sad ja nemam za poruku. Ja ništa blokiram, ne ništa idemo da pišem. I sad pišem mu drugu poruku. A on meni ne znam, odgovorila tek on, ne znam šta je rekao. I onda, a ko mi će pišeš toliko? Rekao, tebi su mi nervi da kucam, znaš. Pa koji Pa kad je prospao kod njih. Ne znam ništa po ovom. Ja mu rekao. Pa nije za džabe